Znači, šta ćemo mi to raditi u Minecraftu? Igrat ćemo Minecraft futbal. Znači, sigurno niste čuli nikada tu igru. E pa ta igra je nova na Mineplexu, to jest to onako, evo sad ću biti red. Čekajte, red. E, gledajte sad. I ljudi, znači, ovako se igra. Opa. Ne, sad vode oni 93 prema AC dao gol. Znači, moj brat... Okej. Znači, ljudi... Nemam pojma, ajde. Ne daj! Ne da daš gol! A ne, gol! Pa neki mi vodi, mislim, 90 prema 93. Aha. To je za nas, neki mi smo crveni, oni su plavi. Ne, nemoj da ga daš. Ja ću da branim ko nas. I ja šutiram i ne uspijem da dam goli. Ne. Ja ću da branim, pošto ekstra branim. Okej, Jaco brani. Znači, bit će još malo je, ja mislim čak i preživljavanje. Gdje? Pa igrat ćemo preživljavanje na mom kanalu. Opa, znači ja mogu da snimam samo 15 minuta, nemam pojma što. Znači, 15 minuta ću i samo da snimam. Šutni. Aco, pa kako si primio gol? Ne znam. Pa ne znaš, naravno da ne znaš. Ok, ljudi, upalio sam ljuljanje pogleda jer mi je lakše da igram futbal. Opa! Ne, Aco! Znači, vi ništa ne čujete jer sam upalio nešto, upalio sam nekako na slušalice se, čuje se, pa... Zato što mi zvučnici neki put ne rade, pa... I sad ćemo... Wow! Što ja koristim ono što koriste Bloodmaster i Marko Kos... Joj, dao sam gol! Kako to? Kakva je ovo bila golčanja? Ti si banana i poju, a nastavljajte mjesto mene da branite, ja ne mogu. Ajde, brani! Bravo, Aco! To! Yes! Dao sam ga! Ali baš visoko leti. Ne! Ja sam samo udario ovako. Vidio sam. Ajde. To ko sam dao? Moj drugi gol. Ja dao ga, slučajno. Ispucao loptu i dao gol. Izvini, što sam dao gol? Bio sam ispao. Ja sam ispao iz arene. A ja sam ispao i propao kroz svet. U Void sam propao. Ne! Ok, ljudi, nema veze. Vode, ali... Pokušat ćemo da stignemo ih. Branite, bre! A, opet umalo da ispanem, da panem u Void. Ne. Ne. To. Jes, šut! Šut mene i... tamo li ih pucao. Čekaj, uključit ću da nema pogleda. Okej.
Ok ljudi, znači pokušat ću da pobedimo 94:97, ne možemo ih stignemo. Nikako ne možemo ih stignemo ljudi. Crveni brani plavima. To! Ne! Ja to ne! Aco brani! Ha ha ha! Sve ćemo vas pobiti. Pamte pite. Izdajico! Na! Vodit ćemo 100. 95. Nije, ako si ja pitam. Prvo sam ušao u red, pa sam u... Ajde u red brzo da mi pomogneš. Opa! 95! Ne! Brani. Neži ja branim. Ok ljudi, malo baguje, ali nema veze. Mislim baguje futbal, ne baguje mi net. 195! A kad se ova igra završava, Nemam pojma. idemo do 1000. Ne, igra se dokle hoćeš. Tako, to je super. Jo, kako sam ja probio sve. Koliko jebate prošla mi lopta. Ja ovako i postavim se tu i jedan. Bravo. Ne, 102:95, jesi ti normalan? Za golmana! Za golmana! A, to nije Aca. Sam izdajica. Pao sam. Znači nije ovo što baga do mog kompjutera, ali nije do neta ova lopta što baguje. Ne da mi da uđem. Šta, piše full arena? Da. Pa ništa. Onda moj brat neće sad igrati sa nama. To! Ne, hodimo 102, pa šta hoćete? 6 razlike. Ovaj puca loptu. Jao. Omašiše. Ne, kod nas su gol. Ne mogu da verujem. Jao, što branim. Jaj. Ajde. Gol! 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 Ko nam brani? Čekaj, nismo ga dali. S. Čekajte minut. Joj, gdje je lopta? Ok ljudi. Sakrije sam 4. Jao, za koliko ovo bude gol? Ne? To. Ćao golu. Nećete. Ma da, došli na gol. Nema šta. Na! Ovo naš ne brani. Ne brani.
I ljudi, to će biti to što se tiče ove epizode. Ćao i vidimo se u sljedećoj.